Poštovani naši, dobrodošli u novi podcast Alhemija. Alhemija se bavi životom, radom, anegdotama poznatih ličnosti, ličnosti koje nešto znače u našem javnom životu, a ličnosti koje ćete vi birati tako što ćete se subscribe-ovati na naše kanale i na YouTube kanal, i na TikTok, i na Facebook, i na Instagram. Naravno, mnogo bi nam značila vaša podrška i na Patreonu. Osnovne podatke vidjet ćete dole u opisu ovog podcasta. Uživajte. Velika naša zvezda, čovjek koga prosto obožavam, i muzičar, i autor, i pesnik, i umetnik, i jedriličar, i ovakav i onakav, balkanski Frank Zappa, Antonije Pušić, alias Rambo Amadeus, sad veliki aplauz. Rambo, dobroveče, dobrodošao. Imate li, dobroveče, imate li onaj, da nasnimite aplauz, to je super. Pa imamo. Pa to, samo ga pričeraš ga. Pričeram ga, nećemo da plaćamo one babi i dede da nam aplaudiraju. No, ono je strašno, bolje snimljeni aplauz. Bolje, šta radiš u zadnje vrijeme, Rambo, moj dragi? Trenutno, najnovije što radim je Varim kupus. Ozbiljno, i sokačeta direktno u podcast. Ovo je bilo stvarno, nisam ti vjerovao kad si govorio kako je to fenomenalno. Ovo je najbolji kupus koji sam pojeo u životu. Pa ja sam ti rekao, idemo prvo u Sokače, pa onda u podcast. Da, pa to je to. I bit će fenomenalno. To su visinske pripreme, nevjerovatno. Stvarno je epohalno bilo. Epohalno. Šta mi ti inače radiš ovako, sem što variš kupus? Pa malo, evo, sinoć smo svirali u neku svirkicu na nekom malom filmskom festivalu u Vukovaru, pa smo svirali tamo u nekom klubu. Malo ta škola jedrenja, tako tu i tamo neka svirka, malo brod, malo nešto farban drvenariju po kući, tako, ono, uvijek, za budalu uvijek ima posla. Kako, što misliš da pa ti si mega car, kakva budala? Pa dobro, to je, šta ja znam, živio. Da nazrijemo na početku. Ja, na 100 godina živio. 100 godina si ti meni živi zdrav. Viktore, i ti isto da se živi za Viktora, oglasi se. Njama, njama, njama. Njam, njam. Dobro vino, probus se zove. Odlično. Mislim, to je vrsta neka, probus. Odlično, vidiš, ja sam ga probao, probus, dobar. Probao, šta si probao sve u životu? Probao sam, pa šta ja znam, nisam te neke gej fazone, to nisam ništa probao. A to je danas sve aktuelnije i aktuelnije. Nisam LSD nikad probao, plašio sam se da ne šviknem od toga. I one lude pečurke isto to nisam probao. Te neke te tablete uglavnom to što... Bojiš se? Bojim se, da, bojim se. Znaš, ja sam ipak, znaš, starija generacija. Starija generacija. To je, ne znam kako ti kažem. Ima stvari koje uopšte ne želim da probam, jel? Tako i ne treba. Ima i priča koje ne želim da čujem, i filmova koje ne želim da vidim, i tako neko malo neka mentalna higijena, hoće da mi je prijatno. Dobro, gledaš televizor uopšte, da li imaš televizor u kući? Imam televizor, ogromni je, bote, ima... 75 inča. Ma, ogroman je. I gledam, da, tako, onaj... Odgledam neki film. I to je to. Odgledam neki film i ponekad uveče kad ne mogu da zaspim, malo je bi ga ono švedski akcioni, znaš, pogledam. Jel? S prevodom ili bez prevoda? Pa tu sam poliglota, sve jezike razumijem, znaš. Sve. I špričan zibite. Strašno. To je iz našeg vremena. Jeste, gledam, pogledam nekad malo. I, znaš, u naše vrijeme u tim pornićima samo neki gabori glumili, evo te, znaš. A sad jebote, to je ono stvarno ljepotice, ne mogu da... A ja više volim te gabre s dlačicama, ne znam zašto, malo sam starom... Pa dobro, pitanje ukusa. Lako nama, mladima, to je te da kažem. Pitanje ukusa, ja šta ja znam. Ja volim one što se baš svima dopadaju, jel? Da. Znači, nije mi neki neobičan ukus. Dobro, kad si pomenuo sad te geve, je li imaš nešto protiv za... Kako ti vidiš da Netflix sve više i više propagira tu gej populaciju i u svakom filmu? Dobro, to je fenomen današnje epohe, jel, nije, ne treba se čuditi, znaš, danas živi 8 puta više stanovnika na planeti nego prije 100 godina.
Znači, ta ljudska populacija se toliko razmnožila da je naravno za očekivanje da uđe u neku dekadenciju i tako dalje. Nije, ja se radujem, znaš, stvarno imam nekoliko poznanika i prijatelja koji su gen, su vrlo fini, vrlo inteligentni ljudi. Ne smeta mi to ništa. Čak negdje se i potajno radujem zato što znam da je jedan udvarač manje. U društvu. Prema ženama, jeli, onda nekako imaš sa svakim gen koji je u društvu, imaš malo veću šansu, jel, kod ovih žena koji su tu. Tako je, pa isto i ja, mislim, nemam ništa protiv geva. Viktore, ti? Ja stavim sa Ramom, jedan manje. Jedan manje, to. Jedna više. Jedna više žena. Jedna to. Više žena, da. Nema zezanja. Rambo, ti si svoju prvu CD ploču, kasetu, snimio na prevaru. To malo ljudi zna. Ja moram to da kažem. Ti si rekao producentu da imaš 20 pesama, a imao si samo dve. Nije, rekao sam da imam 1000. Znači, sad je njemu neuvjerljivo bilo. Ja stvarno sam ispaljivo svako 2 minuta pjesmu onako, kao šta, daj neku temu. Žene, i, volim žene. Daj temu, ja ti ispalim pjesmu. I onda on kaže, pa dobro, ali evo, sredili smo za album, koliko možeš do subote da ih imaš? Pa koliko treba? Kaže, 10, važi, nema problema. I jesi imao? Pa malo ono na guzovaču, ali imao sam, da. Otišao si i kod Maksi Ćatovića sa mikroorganizmima i ponudio si mu album i šta se dešavalo? Pa dao mi je neku kinticu da isplatim troškove pod uslovom da mu dam sljedeći album koji je bio onaj Titanic, koji je bio vrlo značajan i komercijalan, tako da je na kraju bio zadovoljan. Dobro. Vidjeli smo ga sad u Sokaču, ti ima svoju stolicu, svoje mjesto i... Da. Kakav je kupus, majko moja. Nije bio on i ekipa, ne bi mi onaj kupus vidjeli danas, da ti kažem. To je za njih. Ne, za njih je spremano, Maksuzija. Svake nedelje u 3 za porodicu u Sokačiću se spremano. Ono je strašno kako je dobro. Kao da si došao kući kod nekog ko zna strašno da sprema. Jesi gurman? Jesam. Pa vidio si danas, pojao sam Boga Oca tamo, za četvoricu sam izio, jebote, nemoj zepa. Pa nisi baš. Da. Kako nisam? Pa nismo samo takli ona rebra u medu. Moj nečak te pratio, to ti je spakovano, to te čeka kad kreneš. Top, totalni, da. Strašno. Moj nečak te pratio u stopu. Nečak je, ali mislio sam da će više nečak da pojede. Znaš, 20 godina, evo te, ja sam s 20 godina, dobro. Nije, u stvari nije, tek mi se apetit negdje oko 35. razigrao. Rekord mi je 2,5 kg jagnjetine. Da li je moguće 2,5 kg jagnjetine? Pa gdje ti stane jebote? Nemam pojma gdje mi je stalo, ali pojio sam. 2,5 kg? 2,5 kg, bez leba. Jesi varirao s kilažom nekad u životu? Pošto sam ja imao 58 kg, sad imam 108, a imao sam i 138. Znači. Nisam toliko, a u 10 kg gore dolje stalno ide. Ne više. Eto ti. Šta ja znam? Jel vodiš računa, treniraš ko Viktor što trenira svaki dan ili... Treniram qi gong svako jutro. Šta ti to? Pa mogu da ti pokažem. Ajde. To su neke vježbe stare 5000 godina. Evo, da ti pokažem. Pokaži. To su vježbe stare 5000 godina. Zove se qi gong. Jel, ja pratim qi taj gong. Sajt od Shaolina. Imaju ti oni... Jesi volao Bruce Lee-a? Kako ne. Ajde, pokaži. I to su vježbe koje nisu fizički zahtjevne, ali su fenomenalne zato što pospješuju rad krvotoka i limfotoka. Najvažnija je stvar osnovni položaj. Znači mi u švedskoj gimnastici kad staneš ovako, čekaj, ja skinem ovo. U švedskoj gimnastici kad staneš mir, tebi je kičma, čekaj, zanimaj, tebi je kičma u S, ovako. Tako je. A ispraviš kičmu tako što malo saviješ koljena i podviješ rep, tako rekuć, i onda dobiješ ravno. Iz te pozicije radiš sve vježbe. Prvo malo staneš tako ujutro. Stavio si da se kuva kafa, ono, i malo si stao ko šporeta i čekaš da se skuva kafa, navikavajući se na taj stav. Onda si stavio kafu tu sa strane i dok se kafama neće ševrelu pit, ni izbudalo. Tako je. I onda malo kao ideš. Breathe in, breathe out.
Ali je važno da držiš taj položaj. I ti ako to pravilno radiš, tačno ćeš šut kako ti kičma. Kvrcka. Ima još tu tako raznih nekih vježbi, vrlo interesantnih. Da ne bi ja sad tu, da se čuješ bolje. Da ne bi ja tu sad mlatio praznu slamu, imate, odeš na Shaolin, zove se Q crtica gong, Shaolin basic. 5 minuta svako jutro dosta. 5 minuta? 5 minuta. Neko Viktor 65 minuta svaki dan. Ga sad ga prozivam, brate, zato je kao... On je mlad, on može, razumijem. Opet lako meni, opet je isto, opet mi mladi, lako nama. Da, lako vama. Da, da. Bolje biti pijan nego star. Se slažeš s tim, Rambo? Ne, ja sam... Privuci malo. Ja sam pitao Lošo, kaže, Lošo, napravio si bolje biti pijan nego star, a šta ćeš kad budeš star? Nije u redu. Češ bolje biti pijan nego star. Bolje biti i star i pijan. Ah! Pa da. Kao ti i ja sada. Pa dobro, nismo mnogo, malo smo cugili uz ručak, nije bilo strašno. Rakija, pivo, vino. Ne. Pivo, da dođem sebi, malo, pa rakija da mi se otvori apetit i onda poslije vino, normalno. Mislim, umjereno, ja stvarno nisam... Kako ti zoveš to, crveno ili crno vino? Crno, brate, vino, znači, crveno, ne znam, to je neka moda sada. Kako se kaže, Rambo, imate crveno vino ovdje ili crno? Jel ima? Evo te, kakve su te moderne kamere? Ne, dobro. Katastrofa, evo te, sve se vidi. Ja. Crveno ili se kaže crno? Znaš kakve su nekad bile kamere, pa to je... Odmah si ofarban, brate. Ma, lijep si ko vila. Danas, evo te, svaka ti se dlaka vidi, nevjerovatno, evo te, katastrofa. Šta ti je moderna tehnologija? Nema, Viktor ima najmoderniju tehnologiju, ovo već pričamo o njemu ko da je on zvezda, a ne ti je. Pitanje je ko koju ulogu prihvati, znaš, nema tu zvijezda, ne zvijezda, nego je show biznis takav, imaš ljude koji su iza kamere, imaš ljudi koji organizuju lovu, ovo, ono i tako dalje, oni koji se ne vide najbolje prolaze i ove budale ko mi koji kao vole da se slikaju, i oni tu, bez njih sad taj show biznis ne može, mora neko da se pokazuje, jel? Mora neko bude budala. Mora neko da bude budala i onda eto tako, ko ja i ti, malo mlatimo praznu slamu i uzmemo i mi neki dinar. Tako je. Tako je, moj dobri Rambo. Šta ćeš? Eto, naučili smo da vežbe, naučili smo Nismo, ja sam samo pokazao osnovnu. Ima tu sad raznih vježbe, ali nek vide ljudi šta ima sad da trošimo. Jel koristiš Bruce Lee-ovu rečenicu filozofsku, be water, my friend, kad već voliš Bruce Lee-a? Ne koristim tu rečenicu. Zašto ne? Ali meni se čini da se ti snalaziš u svim akcijama, brate. Ne, nije tačno. Ima nekad se samo sklonim, je bi ga Znaš, kako stariš, tako ti sporije mozak radi, pa nekad ti treba vrijeme da promisliš. A nije, brate, ne znaš, kod tebe se ne zna, si levičar, si desničar, si pozicija, si opozicija. Vidim. Vrlo se dobro snalaziš, vrlo dobro koketiraš s publikom. Jel ti dosadilo da na koncertima izvaljuješ... Čekaj, samo da im... Drka, John. Pa nekad sam lijevičar, nekad sam desničar, zavisi kako kad. Šalim se, nije, pa vjerujem u pravdu, vjerujem u jednakost, vjerujem u to da svaki čovjek treba da ima istu šansu na ovom planetu. I znači tako, da si lijevičar, o karakteri. Pa valjda je, otkud znam, jel? Mislim, Isus Hristos je onda bio lijevičar i on je s jednom ribom nahranio 5-6 hiljada ljudi, naravno ne tako što jedan pojeo čitavu ribu, ostali ništa, nego je podijelio, jel? Tako je. To je neka ideja, ne znam šta ti kažem. Kraj epohe, čudne se stvari događa. Čudne, jako čudne. Jesi zabrinut? Jesam, stvarno sam zabrinut. Zaguzala se ozbiljno, jebote, ratuje se na svakom koraku i... Ranije su Ujedinjene nacije bile bog i batina kad nešto kažu, evo te ludila. Sad ne be niko 2% što pričaju iz Ujedinjenih nacije. Jesi primijetio to? Pa primijetio sam. Ko nešto trune tamo, ovi ništa. Neshvatljivo mi. Pa dobro. Kako da rešimo taj problem?
Pa ja sam nešto razmišljao, možda je vrlo naivno, ali na primjer kad bi napravili, znaš kako ono sad potpisuju peticije. I sad zamisli, pokrene se peticija da se zaustave svi ratovi na ovom svijetu i potpiše peticiju 5 milijardi ljudi. I da se kaže, alo bre ljudi, zaustavite te ratove, skinut ćemo vas vlast i sve, aman više, razumiješ? Vjerovatno bi se uplašili od tog broja, jel? Kad su odjednom 5 milijuna. Svi koji su na vlasti misle, baš narod voli to što ja radim. A u stvari... Peticija je pravo rješenje. Da se potpiši, zamisli, 5 milijardi ljudi potpiše peticiju. Rambo, ti si svjetski megacar. Evo, piše, aj, na, evi ga. Piše na majici da si svjetski megacar. Jesi stvarno da sebe smataš da si svjetski megacar? Pa, kad sam mlađi bio, sam stvarno vjerovao u to da sam ja svjetski megacar. Međutim, nekako vremenom čovjek, što se kaže, udari kurcem u ledinu, jebi ga, i onda, naš car bi ipak trebao da uživa u nekom komforu, luksuzu i tako dalje, šta ja znam. A šta je tebi falilo danas u sokačetu? Da ga prati neka svita kraljevska, da bude tu oko njega i staro i mlado, da tako kažem. Ne znam, moram priznam da mi nedostaju te neke stvari. A sad kad si rekao i staro i mlado, jesi veran, mislim, jednoj ženi? Ili voliš da... Mislim, to se ne priča u podcastu, ali generalno te pitam da li si veran čovjek. Pa znaš da nisam... Ili jesi za prevaru, aj bolje da formuliš na pivu. Ja volim da koketiram i tako, da se nabacujem i tako dalje, ali kad dođe do onih nekih fizioloških... To te ne se ne da. Fizioloških stvari, onda ipak, znaš, nekako... sam... Znaš, to je ipak neka intima, jel? Možeš ti da očijukaš se ovamo i tamo, da se nabacuješ, da se šališ i tako dalje. Ali nekako kad se uspostavi ta intima sa jednom osobom, onda ti je nekako bez veze da to narušavaš. Takav sam. Bravo. Takav sam, šta ja da... Ne radi se tu o tome, ja sam sad kao častan pa sam vjeran. Ne, nego u pitanju neka fiziološka stvar. Jel mi, ja filozofski gledano, ja nemam nikakvi problem da šaram i tako dalje. Ali fiziološki gledano... Ali Dalmatinci stari bi rekli, nije sapun da se potroši. Pa dobro, oni kažu i dlaka je jača od lanca, jer ih, znaš, i tako imaju razne neke oni izraze. Upadice izraze. Da. Dobro, šta najviše voli Rambo da pije, da čujem ja? Najviše volim da pijem izvanredno crno vino. Ovo je, recimo, jako dobro. Kako si rekao, probus? Da. Da, super dobro vino. Dobro za probavu. Dobro je za poslije dobre klope. Poslije ovog kupusa, a ovaj kupus nevjerovatno, 10 sati su ga pekli. Kupus i unutra ono meso koje su prethodno pržili na luku. Jebote, šta je ovo? Da li je moguće? Strašno da ti kažem, to je... I priča tvoja sa Aleksandrom, da su samo mogu, da mogu malo da prenesem detalj iz tvoje priče sa Aleksandrom Berčekom i one filozofije o kupusu, o politici, o njegovoj ulogi koja ti se stvarno mnogo sviđala. Pa dobro, znaš, on je trenutno jedan od najvećih živih glumaca naših. Tako nije za jebanci, ja bih kažel, legenda. Treba dati respekt. Jel nije... I pokazao si respekt, mogu da ti kažem. Pa kako da očekujem ja respekt od nekog drugog, od mlađeg. Ako ja nisam spreman da dam respekt nekom ko je legenda, ko je stariji, jel? Svaka čast, mislim, morao sam da te pohvalim ovom prilikom. Znaš, nije za jebancija, znaš, mi smo odrasli svi na dečku koji obeća. Tako je, Slobodan Milošević. Ja moram biti Sloboda, Milošević. Ja, Sloboda, Pišam se na sve. Jesi gledao film? Kako nisam gledao, pa Slobodan Milošević se zvao u filmu. Jel? Pa da. Ozbiljno? Pa eto, vrati pa ćeš vidjeti. Ja sam ti veliki filmofil, ja sam ti sve odgledao živo. Nisam vratio, znači Sloboda, ma nije to. Pa jeste, Slobodan Milošević se zove u filmu.
100%, 100% sam siguran. Pa koje godine to snima? E, ne znam sad koje godine. Kako se zove? Dečko koji obećava. Obećava. Aj, googlaj tamo dok mi pričamo. Dečko koji obećava, opasan film i opasne uloge i odličan naravno... Odličan film. Ko je režirao to? E, sad, pitaš me mnogo. Ajde i to izgooglaj. Da nađemo koji je režirao. I... Ko je režirao, stvarno me interesuje. To je dobar film. Miloš Radivojević. Miloš Radivojević. Datum prvog prikazivanja, 81. Eto, tačno sam znao, 80-81. Ja sam imao 10 godina kad se pojavio film. A gledao sam ga čim se pojavio, znači da sam bio napredan. A ko to tamo peva? Vozi Miško. Pa nemoj, ljudi, da se šalimo. Ono je strašno. Imali smo opasne filmove. Tata, ja bi ovo radio. I tata bi sine. Mislim, to ostavlja trajne posljedice. Dobro. A šta sad misliš o našoj kinematografiji? Izvanredna je bila. Zaista je bila izvanredna. Sad. U današnje vreme. Pa, jer vidio sam... dva iznenađujuće dobra filma od Miroslava Momčilovića. Jedan se zove 7,5, na primjer. Aha. Ili tako nešto, 7 ili 7,5. Potresno dobar film. I Smrt čovjeka na Balkanu. Mali film, jedna kamera iz jednog ugla, jedan kadar, kao pozorišna predstava. Jako duhovito, jako dobro. Pa dobro, ti si čovjek umetnik, voliš umetničke filmove. Meni su Vratit će se Rode, ja, to mi je kultna serija. To je u redu. Tu meni je uspjela. To više nego u redu. Tu je recimo iznenađujuće kako su napravili Loša i Bajaga taj narodnjak. Ravno, ta. Feno, toliko su daroviti. Prosto sa ljubomoram bio. Dobro, ali ti si koketirao s narodnjacima dosta ili nisi? Jesam, kako pa, nisam, pa moj čitav prvi dvijem. Album, ne, moj čitav prvi album je bio... Ti si tvorac Turbo Folka, jebote. Pa evo te, ja sam to Čubolan čito odao po njoj, znaš, mislim, ja sam to stvorio, jebote. Znaš, mislim... Jesi bar imao interesa ili si to radio iz ljubavi? Radio, ne, ja sam to radio iz koncepta, iz zajebancije, nisam uopšte povezivao nikad novac sa kreacijom, nije mi... Znaš, ja danas kad ono se dijele ona lova od autorskih prava, mi žao što nema hitova. A nekad nisam o tome mislio uopšte. Samo je bilo bitno da istaraš svoje. Jeste, zaista tako. A uvek si nekde bio opozicija. Je li ima ne veze što ti je Ćale bio na Golom otoku, pa ono... Pričao pa ti... svakako, znaš, ti povučeš od kuće mnoga svoje osjećanja, jel? Meni je... Ćale bio na Golom otoku, a Kevinom Ćaletu su u 46. uzeli časovničarsku zlatarsku radnju. Znaš, ono... Kako ti kažem, znači... Podišu. Najebali su. Da. I po maminoj liniji, po tatinoj su najebali. Znaš, i onda sam ja odrasao u tom ambijentu da se kao kritikuje vlast, jel? Tako da, to mi je ono... A ipak nisi otišao iz zemlje. Navikao sam. Kritikovao si, pa cenzurisan dobro. Si, ali nisi otišao iz zemlje. Pa dobro, jebi ga, đeću, šta bio sam, putovao sam, znaš nekako... Ipak, najljepše ti je tamo gdje je tvoj humor, tvoj jezik, jel? Ipak, najdragocenija stvar u životu je smijeh, ipak, jel? Aj ti sad ispričaj neku foru. Negdje ima jaja da iskilaviš dok prevedeš nešto i dok natiraš onog druga da se nasmije. Dobro, šta čitaš sad? Pričali smo prošli put kad si bio kod mene o WC šolji, da to popravljaš ovo ono. Sad, čitaš sad, nešto kad si na WC šolji? Sad posljednje što mi je na WC šolji je Erasmo Rotterdamski, Pohvala ludosti, jel? To kao malo iščitavam. Prije toga sam nešto isto ove stojke, jel, tamo nešto onog Seneku i Marka Aurelija, jel, tako, znači neke... Ne čitam ja mnogo, nego tako, znaš, malo... Listaš pa, zato sam listam i rekao... Listam na šolji, da. Na šolji se najbolje lista. Jeste, istina. Alan Ford. Da. Jesi volio stripove? Alan Ford sam... Nisam nijedan drugi strip volio, samo sam volio Alan Ford. I sve sam ih pročitao. Sve, komplet, od A do Š.
ja ne da sam ih pročitao, nego sam ih imao sve, ali kad sam izbjegao iz Splita, ostalo mi u podrumu. I gdje je sad to? I sad mi kaže jedan pacijent, doktore, doneću vam ja sve Alan Fordove. I on došao čovjek. Ili ti donio? Pa donio mi CD-ova, 6 CD-ova, DVD-eva. Nije važno, u redu je. Ma nije u redu, ja ako ne omirišem papir, ništa nisam napravio. Ne mogu dobro, da čitam na kompjuteru. Vidi, na vjerujem, nakupujem, prodajem da možeš da, da nađeš. Samo pa, kažeš, kupujem Alan Fordove. Pa znam, ali gdje ću sad? Iz početka. Znači. Nije, znaš šta, čitao sam negdje neki intervju sa ovim Lazarom Džamićem, ako ga znaš. On je onako u New Yorku i visoko je pozicioniran u toj propagandi, marketingu, bla, bla, bla. I onda kad je pričao to o nekim jedinstvenim elementima te jugoslovenske kulture, jel? On kaže, pa tu, to je, krasila je tu kulturu, državni ateizam, znači... Ateisti smo svi. Država je bila ateistička, eksteritorijalno služenje vojnog roka, pa neko, ne zna, iz Bleda ode u Gnjilane i obrnuto i tako dalje, da služi vojni rok. I treća stvar je bio Alan Ford. Nemoj da zezaš da je Alan Ford bio među prve tri stvari. Tri elementa koja čine taj zajednički kulturni, koje obilježavaju zajednički kulturni prostor. Ali mi je bolji prevod onaj ranije. Nenad Brixi. Da. A, Nenad Brixi je bio, pa da, pa taj je. I, taj mi je autentičan i meni bolji. Recimo, kad je jednog trenutka, pošto to radili Magnus i Banker, jel? Tako je. I onda je valjda umro jedan. I onda je nastavio Alan Ford, ali je imao lošije crteže. Promijenili su se crteže, malo su bili nekako... Ma sve je bilo lošije, generalno. Lošije je bilo, da. Meni se nije dopalo. Ja ne volim promjene, ni u kakvom smislu te reči. Da. Jesi nekad, kad smo već kod promjena, jesi doživio neke promjene u životu da te ostavila riba i da si ono baš... Možda je ružno što kaže riba, jesam, ali djevojka... Jesam, kao mlad, kako da ne, patio sam ko ludi. Jesi napisao neku dobru pesmu ljubavnu? Ne pišeš ljubavne pesme, zašto? Pa ne znam, ne umem nekako, sramota me je. Što te sramota? Pa nešto kao neka plačipička, ne znam, otkud znam. Nije mi, više volim junačke pjesme, nekako sam odrasao, znaš, onaj, valjda je stvar mentaliteta, na one planine, ja, ono, ludilo, znaš, djeće i junak sada priča o tim stvarima, jel? Tako da nisam, znaš, i ako sam nešto napravio, tu je bio neki ironijski odmak. Ali nisam, stvarno nisam. Kažem ti, sramota me. Čega ti još sramota u životu? Pa sramota me da lažem, sramota me da molim, da se ponižavam, jel? Sramota me da pokazujem strah. Sramota me da se guram, da nešto dobijem prekoreda, da sad kao, znaš... A jesi dobio prekoreda zato što si Rambo Amadeus? Valjda jesi, ti si car. Pa da, stalno nešto imam, neke protežiraju me stalno, šta ja znam, ono... Događa se, jel, odeš, ne znam, da se slikaš za ličnu kartu i ono tamo, onaj red, i onda me zovu prekoreda. Gospodine Rambo, dođite. Jeste. Znaš, malo me sramota, a mislim, nije me sramota kad mi ponude tako, znaš, kao evo, celebrija, pa ajde, to mi je u redu. Ali me sramota da nešto tražim, da molim, da nešto, ja sad prekoreda od drugih idem, jel? Nisam nikad, recimo, nisam nikad u životu, kao klinac, ono, kako sam se vozio gradskim saobraćajem, nikad u životu nisam sjeo. Uvek si puštao starije. Ne, nego nisam sjeo nikad zato da ne bi onda ustajao ono kao, znaš, sad sam ja frajer pa ustajem. Nego ne sjednem uopšte, držim se za onu šipku i izvolite vi. Dobro, voli žene koje se drže za šipku. Mislim, to ti je direktno pitanje, da li voliš takve žene? Jesi probao nekad u životu? Vidi... Sviđaju mi se žene koje znaju da se smiju. Eto ti ga. Da, koje znaju da se smiju na fore, ovo ono koji kapiraju fore i smiju se.
koji baš znaju lijepo da se smiju, to mi je najvažnije kod žene. Pa dobro, ako se foliraju, one mogu da isfoliraju i... Nije važno. Šta me briga da li folira ili ne folira? I vrhunac mogu da isfoliraju. Pa to ni stvarno, znaš, ako je dobra gluma, šta ima veze? Znači, sve u korist glume. Nemam, ne, to je zaista, jer šta, ne možeš ti sad ulaziš toliko u neku u dubiozu, detalje. Suštinu da. Sad ti da tražiš. Uostalom, taj ulazak toliko preduboko u suštinu, neš ništa naći dobro. Ipak je ta forma važna, jel, kako to sad je spakovano sve. Šarm je važan. Šarm je važan. Ima žena, sreo sam žena u životu koje su ono savršene po onim mjerama, znaš, ono, 60, 90, pa sve je savršeno na njoj, ali nema šarma. I džabeti to. E, ima sad druge koje uopšte nisu savršene po tim nekim... Ali su šarmane. Ali, brate, šarm do jaja je, znaš. I to te oplemeniti. Pa naravno, kako to je. Prebacuje na tebe. Ramo, cenzurisan si mnogo ili nisi? Nisam. Da su ti pesme Prijatelju, prijatelju, možeš... Ma nisam, ne, nisam mnogo uopšte cenzurisan, kakvi... Sam sam negdje sebi nekad cenzurisao. Jesu mi Prijatelju, prijatelju, PGP-u, ali već je bila izašao je album. Pa kao, jao, frka, tu su, ne znam, bili neki političari, semplovi njih, ono, jao, daj, drž, ne daj, sjeci. Meni je bilo smiješno jer je već izdat album. Pa povlači iz prodaje ludilo. Ovaj, ali je što su tome što je to već otišlo. Već sad ima dva na terenu. Pa da, da. Ima to. Nisam. Zaista moram da kažem da je sredina. Beograd, jel? Da je uvijek bio mnogo blagonakloniji prema meni i sa više ljubavi nego što sam ja sad to zasluživao, ne znam, da na foru, na šarm, otkud znam. Tako da, ja da sam Kenjo, Kenjo sam, brate. Jesu, brate, o, kako iko Kenjo, ja sam Kenjo. A ne znam, nekako mi je prošlo i ja sad osjećam tu vrstu neke zahvalnosti što su me, ne znam, ljudi tolerisali. Valjda su ukapirali, kao, evo bi ga, ludak, ajde. Pusti ga. One of a kind, sada radiš. Ne diraj ga ništa. Da. Tako da, ne, zaista, nemam osjećaj da sam ničim prikraćen. Čak suprotno, mislim da imam više sreće nego pameti. Dobro, jel obraćaš pažnju malo na nove snage, pošto je, ja već imam spisak koga ću dovesti još pa da vidim da li se slažemo. Ima dobrih, dobre, sad ja ne mogu, ne znam, najnovije snage, nego ove što su 10-15 godina mlađi od mene, jel, 20, jel? TBF, Kralj Čačka. Jeste, TBF, Kralj Čačka, Husi, Ajsni Grutini, ova njegova banda, jel, su dobri, vrlo šarmantni. Planiram da dovedem Vucu, Sinišu, iz Splita. On je neobjašnjiv, znaš. Znaš da je on poželao da bude s tobom u emisiji? Vjerujem da on je neobjašnjiv, ne znam koliko bi mogao da ga objasniš auditorijom. Ipak je neki endemski... Teško. Endemska pojava, jel? Ja jedva čekam da dođe zato što je totalno lud. S jedne strane svira hard rock, a s jedne strane svira... Pa stavi ga sa ovim horror bišketom, sa Perom Deformerom i on s jedne strane roka narodnjake i s druge heavy metal, jel? Istina. Njih dvojicu dovedi. Njih će, neću zajedno. Zašto da ne? Možda i duet naprave. Eto ti. 100%. Ma, nemam pojma. Pa, hoću Vucu samog da predstavim publici. Njega ljudi vole strašno. Ali će ga bolje razumijeti kroz... Pošto znaju Pera Deformera, razumijet će ga bolje, jer on isto to ima. Jel, narodnjake cepa i heavy metal. Eto ti. Nešto mi je u zadnje vreme ova uzrečica, eto ti, Eto ti ga na. Eto ti ga na. Ali ne izgovorimo o ti ga na, nego pratiš li sport? Pa što da ne, eto ti ga na, šta fali? Malo me sramota, ja sam koji ti. Pratim sport,
I rado ga se sećaš. Ne, pratim sport onako, ali zna ove sve lijeve sportove, ne znam, ono, free climbing, ne, gledam. A dobro, ti si sportista neki, zato i pitan da li pratiš, ti si... Da, da, pa da. Pratim bre, ovo... Šta si bio u Jugoslaviji, drugi? Pratim jedrenje, jel, nekad sam se bavio ozbiljnije tim stvarima. Dobro, i sad, ali, znaš, i tako, pratim, kako da ne, pratim. Ima ti budalastih sportova, ima onaj Karlin, kako se zove. Kad on baci onu keglu po ledu, a onaj s onim portvišem čisti ispred, da ono može, ja, ono je, čekaj, ko ono izmislio. Ono je stvarno teško sranje, evo te, mislim. Ono je malo nereko, teško. Pa jeste. I kao u Olimpiji, ja ne znam je li u Olimpijadu. Jeste, šta je s tim ljudima? Ali ne, on baci ono i sad onaj s onim portvišem ide. Pa to je kao da je svjetsko prvenstvo u pranju klozeta, mislim, ne razumijem je, šta im je. Još bi bilo i šarmantnije da je pranje klozeta. Dovedeš prvo, šta znam, recimo one dizače tegova, recimo, dovedeš, odvedeš i na jedan dobar ručak poslije onog dizanja tegova i onda ih pustiš tamo u neki klozet, dobro da se i zaseru, i onda dovedeš ove da očiste, jebi ga, i kao ko najbolje očisti i medalja. A ne ovo nešto. Po kategorijama, da. To je bilo svjetsko, da, ko bolje ispolira. Pa da. Nema, voliš li životinje, bre? Nisam te pitao. Volim. To je kao najviše kategorije. Najviše volim. Mačke. Nekakvi. Prasad i ovčetinu. A djecu si ishranio na ovčetinu? To sam čuo danas. Ovčetina, da, da, ovčetina je strašna. Kako si im spremao specijalitet? Pa ili bi im suve ovčetine. Znaš kako ono djeca jedu, vole najviše onaj pileći parizer i ona čuda. Znaš, onda ja donesem ovčetine suve i stavim ispred sebe i sječem i jedem. Oni kao, šta je to? A ono, ovo je samo za junake. Ovo je junačka hrana i onda naravno će i oni. Pa to i jeste za junake ako su da, se čito... Znaš da je Kraljević Marko jeo ovčetinu pre... Ovčetine, da, ovnu iskoga mesa, znaš. To i šta ja znam, onaj... Mada volim naš, ove životinje, recimo, volim konje, delfine, pse i tako dalje. Što voliš? Uporedi mi ih sa ljudima, ajde. Daj mi neku paralelu. Pa konj je ljepši od čovjeka. Eh. Ma nije, brate, konj je stvarno lijep. Nemoj da zezaš. Pa i magarac je lijep. No, onako, magarac malo je... Ajde, dobro. Okej, okay, nije... I delfin je lijep. Jeste. I lijepi su, razumiješ? Pse isto volim zato što su nekako odani ljudima, jel? Mačke ne volim, mačke mi idu na živce. Što bre? Pa zvijeri su, znaš. Mislim, ne mačka ti je koji žena. Ne. Maziš je, ona te ogrebe. Nema veze kakvi. Mačke su primitivne, gadne. Nemoj tako. Ne volim mačke. Ja imam mačku, ja volim mačke. Nenormalno. U stvari imao sam, ne mogu da kažem da imam još uvek. Ma meni, ja imam kokuće koliko hoćeš dolje u Hercegnovi. Mislim, zamisli samo mačku da ima 100 kila. Samo je uvećaj. To je bolan tigar, to je da ti odgrize glavu dok si rekao keks. Jeste. Evo, kad si već spomenuo Herceg Novi, aj molim te napravi mi paralelu. Herceg Novi pre 30 godina i Herceg Novi sad. Crna Gora pre 30 godina, odnosno ne pre 30, nego pre 50 godina. Kad smo mi bili klinci. Pa znaš šta, najznačajnija je stvar klimatska promjena, jel? Ranije u sred ljeta bilo 25 stepeni, mi smo ko klinci u kupaćim gaćama cijelo ljeto, na jedrlicama i na plaži presjedali. Sad je to nemoguće, sad je 35, znaš, 20 stepeni je više. Druga stvar je koja je interesantna, vegetacija. Iz nekog čudnog razloga, zadnjih 100 godina toliko je buknula vegetacija, tako da Crna Gora više nije sad uopšte krševita, kao Amazonija, sve je zeleno. Jel?
To je razlika i najveća razlika je, brate, nisam ja više mlad. Ja sam sad 60 godina i onda na neki drugčijim očima gledaš na stvari. A to su oči kakve, da čujem? O, oči... Šarene. Šarene. Aj, živu, to je. Viktor nam ništa ne pije. O, stiže. Nisi mi napravio paralelu, bre, između životinje i čoveka. Ti voliš da... Ja sam gledao u jednom podcastu tako... Što bi pravio paralelu između životinje i čoveka? Pa napravi mi paralelu između delfina i čoveka. Zašto više voliš delfine nego ljude? Ne volim više delfine nego ljude. I u ljude više volim, naravno. Samo... delfini su bolje dizajnirani. E, pa to me interesuje. Je, ja, znaš, on bolje dizajniran, lakše se snađe za sve u životu. Za 10 minuta dnevno on riješio problem, najeo se i posle se zebao. Ne znam, si gledao nekad... Opstanak? Ne, nego to, ono, iz barke. Ja kad odem barkom, znaš, meni delfini dođu na 10-15 metara. Oni su samo zajebavaju. Nema druga posla nego da se zajebavaju. A što, ko sam ljubomoran? Taj ništa brineš, jebi ga, jesi platio... Račune. Račune, hoćeš li preć na SBB, ali ovo, ali ono, stvarno neka govna, moraš da premećeš po glavi. Jel ovo, jel ono, on ništa, bolinjo. Bolinjo, kurinjo, kako pa da, znaš, tako da je bolje, a ne, više volim ljude, naravno. Naravno. Jesi to mi je nejasno kad neko kaže. Jesi bio razočaran u prijatelju, u ljudi? Nisam. Nisam... Jel zato što si se pazio ili zato ne, što... Ne, nego zato što smatram da je ljudski, znaš, mi smo svakakvi, jebi ga, onda nekad se dogodi da te neko zajebe, a ko zna, vjerojatno sam i ja zajebao nekad neke ljude, ali to je problem, ti pamtiš samo kad tebe neko zajebe, a nisi ni svjestan kad si ti nekog zajebao, jel? Tako da smatram da smo mi svi grešni, i da nije u redu da sudimo o drugima i tako treba biti tolerantan. Tolerancija na prvo mesto. A što konji? Konji? Pa konji, recimo... da, magarac mi je jasan. Meni je, ne znam, ja bi ga što meni... Što konji? Pa ne znam, ono, jebote, kobilu kad vidiš neku prelijepu čoveče, onu crnu ili onaj, kako se, kulaš. Znaš ti šta je kulaš? Kulaš, džogat. Znaš koliko ima tih? Džogat, kulaš, vranac. Zelenko. Jel? Znaš za konja Zelenka? Znam. Ja se sjećam serije Jelenko. Jesi gledao Jelenka? Ne, ja sam gledao Jole. Bilo je u Crnoj Gori serija Šalajko. Šalajko je. Pa nije bio Jelenko? Nije. Šalajko. Što je Šalajko? Ne znam, tako su ga zvali. Ali kažem, konji su fenomenalni. Strašni su. Ja se jednom posvađao s konjem. Kako si mogao majkiti s konjem? Ma jebi ga, nešto sam vježbao, dali su mi da vježbam jahanje, nešto treba da radi, neku reklamu. Ja sam kao Marko Kraljević, pa sam na konju, jel? I uplatili mi tamo na hipodrom jahanje. Ja sam sprijateljio s tim konjem, sve, Jesse, ovo, ono, naš, vidim, dobri smo, jel? I taman se ja malo opuštio, krenuo onim kasom, ono, čik, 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 čik. Međutim, vjetar je neki dunuo i digao mu je prašinu i on se, on, kaka kurva, uzeo je i ovako je ukopo se, ispružio noge naprijed i sagnuo glavu. Tako da ja od one inercije samo pjung odem. Međutim, ja kao jedriličar, op, zapnem, održim se, siđem s konja i kažem mu, mrš. Ovako sam mu rekao konju, mrš. I posvađao sam se s konjem. Da, rekao sam mu, nećeš si, ti sam nazajbao. I onaj, sljedeći put dolazim na termin, konj tu, ja neću. Tražio si drugog? Ne, nisam tražio drugog. Ne, nisam taki tip. No, neću. I onaj konj gleda me, evo te, ko, ajde, evo te, Rambo, koji ti je kure? Ja gledam, neću.
Aj ti sad, jaši sam ti sad tu lajna mjesečinu, ja neću. I vidi konj, brate, propada mu termin, razumiješ? Oko mene, ovo, ono. Ajde, rekao, ali... Ajde me zajebavati, jebi. Ja kao, dobro, ajde. Sedi da te prebačim, jebi ga, znaš. Konj. Pa ko, konj i magarac. To je taj sam ja, ovaj sam ja, a ovaj, to je ta situacija o kojoj ste pričali sad, ja? To je taj rad. Ja ovdje je skočio. Ali. Nego sam teo ovu situaciju da pokažem. To je ta, samo mu nisam rekao mrš na vreme. Mora konju da se kaže mrš. Moraš pokazati karakter, jebi. Nema bez karaktera ništa. Ne. Moraš znati kada kažeš ne. Makar i konju. Makar i konju. Jesi da. Nekad ženi rekao ne? Kako ne? Ozbiljno? Normalno. Jesi više puta ostavljen ili si više puta ostavljen? To je vrlo bitno kod Balkanaca, zato te pitam. Pa, jednako. Jednako. Čiribu, čiriba. Kad bi mogao da vratiš vreme unazad. A svi nešto gledamo sad te Marvelove filmove, nešto vraćaju vreme unazad. I šta unazad? Baš me zanima. E, da li bi nešto promenio? Majke. Sve bi promenio, ti budale. Kao normalno da bi sve promenio. Ozbiljno? Normalno. Koju bi pesmu maznuo da bude tvoja, recimo? Da pazi, da pamtiš ovo vreme, a da ovaj, se vratiš. A, da kao gepim iz budućnosti tako neku pjesmu, je, kao je, da, je, da je moja. Tako je. Ne znam, ne, ja sam, znaš, sujetan sam mnogo, ja ovaj, volim više kao ja da izmišljam. Ovaj. A dobro, ali mora da si rekao za neku pesmu, je volio bi da ovo bude da moja pjesma. Da je moja pjesma, da. Pa, aj malo pre si promenuo rode, ali da zanemarimo to. Ne znam, teško pitanje, ne mogu, znaš, ne može da mi probije taj sloj egocentrizma sad da ja nešto priznam da je nešto drugo dobro, razumiješ? Ali sigurno bi svašta promijenio, kao, kako, šta ti je promijenio bi, kako ne bi promijenio, stilu, sve bi promijenio. Sve. Sve i ovo na novo. A šta ne bi mijenio? Pa čak bi i sebe mijenjao, znaš. Eto. I sebe bi mijenjao. Sve treba mijenjati. I ovako treba, sad treba mijenjati stvari. U 60 godina? No, naravno, mijenjaš, brate, promijeniš posao. Šta? Promijeniš posao. Pa to bi svi vrlo rado, ja promijeniš, da. Ozmijem, pa promijenim, ono, promijenim gaće pa mi je bolje. A kamo li šta drugo? Do. Realno. Realno, brate. I to svaki dan. Aj, moram da ti kažem, ne znam koliko je to za televiziju. Pa nije ovo televizija, ovo je podcast. Podcast, dobro, isto. Moram da ti kažem da sam u zadnje vrijeme krenuo iz čistog gušta, ne iz neke nužde ni potrebe, iz čistog gušta da nosim gaće dva dana. Eto ti. Da. Pa dobro, šta? Kao nekako... Osjećam se kao svoj na svome drugi dan nekako, znaš, ono, stvori se neka... Hemija između tebe i gaća. Neka mikrokultura, jevi ga, okle znam, ne. Mikroorganizmi koji... Da, neka biocenoza, jevi ga, ne znam kako ti objasnim, ali nekako gaće od juče kad obućem, kao... Spasiš se. Udobnije mi je mnogo nego čekaj, kao... Čekaj, nije da spavaš bez gaće. Ne, kaki. Pa nekad kažeš gaće od juče kad obučem. Pa valjda pa odeš po tuš, jebo ga ja, ujutro. A, ti se tuširaš svaki dan? Svaki dobro. Dan se tuširam i onda op, gaće od juče. A, ja, to, da, ja sam mislio... Na foru. Ja to sam već mislio da se ne tuširaš dva dana. Pa ne, kakvi. Svaki dan se tuširam, ali... Ponekad gaće od juče, iz čistog gušta. Eto ti. Nije ti potrebno, ali iz čistog gušta. Pa da, čeif. Čeif nema cenu, verujem. Tako je, da. Ja sam imao čeif kad sam bio izbeglica da slušam tvoju kasetu M, PGP M
M91, psihološko-propagandni komplet. A, brate, ubio sam i sebe i ostale sa tom. Znaš da je nekog lika, neko je u London išao da izbjegne i onda su ga na granici uhvatili MI5 da ga ispituju. Kakav je ovo psihološko-propagandni komplet, šta je ovo? Ispade on ratni provokator, jebote. Na kraju je došao lik koji zna srpski 1/1 iz MI5-a i gramofon su donijeli. I onda onaj iz MI5-a na gramofon slušao i bi ga, ovaj mi objašnjavao, pa dobro čovječe, to je, hoj to, to je ironično. Ne, vrlo je teško to prošlo. Na kraju ipak ovaj je shvatio kao taj školovani neki kadar. Da se ti samo zajebavaš da... Da, da, školovani kadar je negdje na kraju shvatio da je to, ali teško muko. Kako ide zastavnik Džemo, čelična krila naša, Džemo voli, Džemo voli. Jebote, ja sam smorio celu moju grupu na medicini, jer nismo imali drugu kasetu. Da, da, uvijek je bio neki pacijent kome se to strašno dopalo, onda bi maltretirao druge. Pa eto. Ti si bio taj, jel? Taj sam bio. A još me jedna anegdota veže za tebe. Da. Pre jedno, pa ne sam sad da kažem, jer će misliti da sam i amator, ali pre jedno 40 godina u Splitu svirao si... snimao si kod, gore kod ovog... Vilovića CD. Onda su svi ploču ste snimali. Jest. A moj album. moj gitarista, pokojni Brace, Škare Silvio Braca, ti je snimao beton. I kad mu je pukla žica. Tako je. I tako ostalo je. Nisam ja htio da se... Tako je. I mi svi kao da se zameni. Ti kažeš, ne brate, ja sam je kleštima kidao da pukra, nije moglo. Da, u svirci nije moglo, da. Jeste, sjećam se dobro, on je momak bio virtuoz, svirao je, ubio je taj... Onaj, kao Satriani je svirao. Da, Steve Vai, Satriani, ono, Steve Vai. I taj fazon. I onda sam ga ja doveo da odsvira solo. Tako je. E pa jedan klinac je bio s tim, to sam ja. Jel? I moj brat, dva klinca. Svi ste došli, bili? Svi smo došli da te top. Vidimo, Rambo. Top je bilo. Ludilo. I jebi ga, naš čovjek u sred sola pukne žica, a snimljeno. Joink, možda možeš da pustiš to parče. E, pa možda. Ispod sad ovdje. I tačno ću, joink, jebi ga, naš, jaka fora. Jaka fora, a posle je braco snimao Dinu Dvornik, ovo je jako interesantno se ispriča, i ovaj... Došao je kod nas u studio, pošto oni imaju svoj studio. I mi ga pitamo kako je, nismo bili na snimanju. Neke budalaštine sam svirao, nemam pojma, brate. On nije mogao da shvati taj funk i to. Da, ništa nije mogao da... Ništa nije mogao da A dobro, jebi ga, nešto je. Ti si imao i dobru saradnju sa Dinom. Halo, pa više smo se družili, znaš, on je u to... Mi smo počeli istovremeno. Samo što je odmah on bio prvi hit suda, top liste, ludilo. Jeste u Beogradu, ali tamo nije. Ali, a mene nije, znaš, ja sam nekako bio underground, ono, nije to prošlo baš, ne znam kako. I onaj, a on je bio zvijezda neverovatna, jel? Međutim, nekako, znaš, upoznali su nas i nešto se tu stvorila neka... Hemija, neka ljubav, nešto stvarno mi je imponovao, jel? Ludi Splićanin je bio. Jest, bio je divan. Mi smo kao bend od srca svirali njemu predrupu 90. godine. Eto. Bili smo mu predrupu. Znači, vidiš mnoge stvari na svezu, zato sam i odlučio da ti budeš prvi gost u podcastu Alhemija. Viktor i ja smo mnogo većali ko Rambo. Eto ti. Ajde, dobro, pa šta da ti kažem, nek ti je sasrećom podcast. Pa. I da ti kažem, ako budeš vodio ove goste, gdje imene u ovaj... Sokače. Neće niko zažaliti, da ti kažem. Svima, svi će jedva čekati opet. Pa svi će. Ono je ono Sokače, stvarno ne... Jedeš i ne vjeruješ, to nije normalno, ljudi moji. To su ukusi neshvatljivi. Od 29. godine postoje. Da, i ona žena, ona kao sestra. Prvi Milana. Put vidiš, ona kao sestra ti da nosi... Što je lično skuvala, jel? Ludilo. Svake nedelje porodični ručak u 14:30 u Sokačetu, ista ekipa, sve isto. Rambo, čekamo te, naravno. Vidi, doći ću prije nego što misliš, mnogo je dobro. Pa, ja mnogo je dobro. Ja bih volio da dođeš. Strašno je. Ja sam tri ručka danas pojesti, vidio.
Ja sam prvo šiknuo onaj supicu. Kupus. Ne, tako je. Prvo supicu sa onim knedlama. Nemoj da misliš da ti merim nešto. Ali... Samo supicu s knedlama od džigerice. Tako je bilo. Onda je stiglo malo onog nekog onih kajmaka, onih nekih zajebaca. E, onda se priključuje moj nećak Darijan. I onda stiže za sto od nas... Kupus. Ali nije to samo... To je kupus koji je izdubljen. I unutra stavljeno to prethodno poprženo meso. I onda sam to okrojio. Pa je onda ovamo stigla ona punjena vješalica u maramici, u skrami, u ludilima sa slaninom. Pa butkica. I ovamo butkica. I pa. Onda sam još poslije toga tražio porciju kupusa da me želja mine. E onda kad je stigla ova rebra u medu. Nisam mogao ni da ih... Nisam ni selfie mogao snimati. Spakovali su ti. Spakovali smo ti. Ali, ja sebe smatram deo sorkačita. Vidi, ja mislim ipak da treba ono neko mlađi da nosi. Ja ne mogu danas... Pa sutra, brate. Sutra sam djeci obećao da ih vodim na ručak. Pa, šta ću onda? Prek sutra? Prek sutra. Pa to može li to stojati? Može, brate. Samo malo podureš. U rernu i to je to. Možda ću i noćas, ko zna, probudit se gladan. Volim to nekad u sred noći. Voliš? Pa čekaj, pre si se budio noću, pa nešto si radio konkretno, a sad se budiš da bi jeo. Pa eto, to je kad imaš nemiran sam. Dobro, imaš tri sina. Jesi ih vaspitavao da budu ko otac ili si im pustio da svak bira svoje... Pa nisam htio da im prenosim svoje frustracije, zaista. Mislim da su zadovoljni, da im je lijepo, da uživaju. To je ideja, vrijedni su. Tako, ne... Mislim da sam uspio da im ne prenesem nikakvu vrstu neuroze i frustracije. To je jako teško, ali mislim da sam uspio. Uspio si. Okej su, zadovoljni su ljudi, vole život, rade, uče, sve okej. Sve kako treba. To je najbitnije. Nek su nam deca živa i zdrava, sve ostalo će doći onako kako treba. Ja. Dobro, Rambo, imaš ti nešto još da dodaš, oduzmeš? Imam hiljadu stvari bi ja sad, ja bi do zore sad držao tu predavanja. Imamo vremena. O ekologiji, o organskoj hrani, o ne znam ko gleda emisiju. Ja bi držao predavanja do zore, šta ti? Hajde. Znamo da si ekolog. Pa evo, na primjer, ako neko gleda, ako se bavi poljoprivredom, ništa mu ja ne solim pamet oko toga. Ali nek ima jedan mali dio da to bude organik sa svim sertifikatima, jer je to ono što će biti budućnost. I takozvani seoski turizam. Pa svi nešto sad pominju, taj seoski turizam. Seoski turizam, kogod ima kuću na selo, nek tu malo namjesti ono kupatilo, da to izgleda šminkerski i tako dalje. Kupatilo je bitno. Ovo ostalo nije bitno. Kupatilo da ima one pločice, ono, znaš, topla, ladna voda. Internet. Sve kako treba. Internet, vrlo važna stvar. Na svako selo mora da ima internet. I onda to objaviš, imaš seoski turizam i namiriš ljudima ono što ti jedeš taj dan, namiriš i njima, neće bi niko nezadovoljan. Tako da uđe malo keša u selo. Inače? Pa ubrzat će se razvoj. Jer selo je, znaš, ti kad proizvodeš jednu mrkvu, ti si proizveo kintu. Proizvodnja hrane je u stvari štampanje novca. Šta misliš ako neko uzgoji za 100.000 eura pšenice? Oni stvari kao da je štampao te pare, ima odjednom sunce, voda i rad, dali su ti 100.000 eura. Lepa svota. Je li Rambo materijalist? Pa ja lovu, meni lova ošte nisam nikad jurio, meni samo treba za trošak. Ja kad bi mogao da imam sad neku karticu da mogu da trošim za ono što mi treba, ne bi volio da... Šta treba, Rambo? Ajde, ti si car mega. Viš da nosim tvoju majicu. Šta mi treba? Pa ja volim kafanu, recimo. Volio bi kad bi mogao...
Dobro, sokače smo mi regulisali. Jeste, to sam vidio. Da. A imaš tamo neku foru, jel? Kako nemam, pa ja kad se razveo, živio sam u Sokačetu. Jel? Pa da. Sakajim čas. Onaj, da imam, da mogu svaki dan u kafanu da odem do ruča. Meni je to stvarno važno. Osjećam se dobro u kafani. Jer u kafasi nismo svi isti. Znači, počeli smo već da zapličemo jezikom i ti i ja to nema veze. Znači, kafana, kad bi mogao da imam svaki dan za kafanu i kad bi mogao da imam jednog majstora svih zanata da samo i šta vidim da on popravi i otkloni i da sve to bude pizzicato della cure oko mene, to da imam onaj još pa nisi zahtjev. neku ta ja znam, neku onako vitalnu babu, da tako kažem, jel? Babu, ali vitalna ona, oldtimerka, razumiješ? Pa zašto će ti babu? Baba da je u kuhinju. A ja rekao za majstora. Ma ne, u kuhinju da ona sprema ona starinska jela i to kad nisam u kafanu, razumiješ? I da pegla. Na, ono, znaš kako je nekad bila ona posteljina opeglana, pa ali košuljana, one, znaš. E to, i šta mi još treba? I kažem ti, lova samo za trošak, da mu da častim, da ovo, da ono, da imam nešto ja u slamaricu, uopšte mi nije bitno. Samo za trošak. Dobro, voliš da putuješ, bre? Ma onako, pošto turista, putujem, nisi. Nisam, pošto, znaš, kad sviraš, putuješ, dočekaju te, sačekaju, još ti plate. A onda ti treba da ideš u turizam, neđe gdje ti moraš da platiš. I neko se ne uklapa. Nekako mi nisam navikao, jel? Mogao bi ja da idem u turizam, nikakvi problem nije, ali i na jednak način kao na svirku, da odem u turizam, ali da mi plate zato što sam bio tamo neđe. Sad ne znam, može li to? Pa može. Znaš, neka, ne znam, ta turistička agencija, nešto, pa šta ja znam, imaju problem, recimo, da prodaju vikend u Dubaju, šta ja znam, i onda kao idem ja kao celebrija s njima, šufu i da dobijem. I platiti, pa da. Može i to, može. A inače ovako, privatno turizam, ne me gusti. Ne znam što bi, čim dođeš u neki grad, gledaš zgrade, kao fasade, gledaš i ruke na leđa i onda opet gledaš u koji ćeš kafanu. A tamo ne znaš kakve su kafane, ne znaš gdje ćeš pojesti. Ne znaš, pravo si. Onaj, ja sam recimo bio u Parizu tri puta, nisam vidio ni jednom Eiffelov toren. Eto, takav sam turist. Ja sam bio mjesec dana u Parizu i onda sam rekao, ajde, vozi me da vidim taj Eiffelov toren. I onda smo autom prošli ispod njega. Ja sam ovako kao, a, dobro, okej, okay, ajde, važi, u redu je. Vidjeli smo ga na sliku. A, onda sam bio u Louvre, kao da vidim Louvre, jel? I dolazim ja i kad sam vidio koliki je Louvre, koliko je to ogromno, odmah mi se pripišalo. Kao jebote, znaš, to znači 5-6 sati i ti treba da obilaziš. I ja ništa, odem u WC, pišam, svratim tamo u onaj kiosk što imaju onog na ulazak, kupim jednu reprodukciju od Mona Lize. I rekao, ma dobro, ajde, ko će ovo gledat? Nisam imao uopšte, toliko je bilo ogromno, jasno mi je bilo da moram... Da izgubiš cijel dan. Ne da izgubim cijeli dan, nego da iznajmim garniseru pored Louvre-a i jedno 20 dana da tu dolazim. Drugčije je besmisleno, šta ćeš ti za jedan dan? Ništa. I tako. Gdje sam još bio? Bio sam u Holandiju. Tamo interesantno, znaš, dođeš autom, i onda se penješ ovako uz nasip, u stepenice i dođeš gore ono more. Eto ti. Kao op, onda kao dosadilo ti je i onda se spuštaš ni stepenice, ideš u grad. Jer je ispod nivoa sve. To mi je nekako, znaš. Nije te više interesovalo ono kafići, sve dozvoljeno?
žene, Vuco je... A, ovo, su... da, da, ovaj, u Holandu, da, u Amsterdamu imaš tu te coffee shopove i tako dalje, gdje može normalno da se puši marihuana i tako dalje. A dobro, to je kad si mlađi, to ti je interesantno. Šta mene više briga sad? Sad ljepše onaj kupus danas što smo jeli. Lepši, brate. Ljepši mi je ono ikaka marihuana. Pa jeste, brate. Znaš da ja nisam u životu zapalio cigaru, nemam pojma kako to izgleda. Cigaru nisi zapalio? Nisam, ni marihuanu, ni cigaru. Cigara je bez veze, to je smeće, samo nikotin, jel? A marihuana ti je onako, ako je dobra, jel? Malo krene, nekako bude ti milo, jel ga? Kao odjednom ja vidi kako mi je gušt, a ne znaš i sam zašto. Valjda krenu to je neke žle, da se luči taj dopamin, serotonin, što ti odnosi veseo. Tako. Dobro, ako, je, ako nisi, ni nemoj. Nisam. Ma ne moraš, kakvi, šta te... Šta sad u 50 godina da menjam navike? Tompus po neki put sa drugarima, ono, sa devojkom, zapalim i tako malo uživamo uz dobro vino. Gdje ćeš bolje? Pa i uz razgovor. Razgovor je duši poslastica. Nema razgovor. Pojes, nema popit. Ništa bolje nego i pojebati. Pa dobro, znaš šta ovaj... Pa tako kažu ovaj, u Dalmaciji, pojes, popit i pojebati. E pa dobro, ali to je sad ne bi se složili sad ovi najnoviji teoretičari novog društva, ili kreatori novog društva. Naravno da ne bi bilo svijeta, izumrli bi, da nije tako. Pa tako je. Ali ovaj, ja sam mislim da se vraćamo, da moramo da pripazimo kako govorimo, jer mislim da se lagano opet vraćamo u onaj matrijarhat koji je bio u prehistoriji, jel? Eto. Mislim da muškarci gube tu takozvanu aktivnu ulogu, jel? Odnosu sa ženama, nego da će Boga mi biti kako žene odrede. Nema to što je. Nema zezanja, a? Još ćemo i njihovo prezime da nosimo. A? Antonije... Samaran. Juan Antonio Samaran. Ovaj... Sjećaš se ko je bio taj? Kako se ne sjećam. Predsjednik Olimpijskog komiteta. Pa da. Živo Rambo. Nazdravlje. Reci mi kako ti se sviđa naš podcast. Mislim, prvo, vizualno. Hard rock, totalno. Samo braca fali. Da, pa ja da sam znao da ovako, ja bi neke okuo, bi se neke lance i katance da se slažem s tim. Ovaj, jednom otišao ja da, kao student, da gledam neki koncert, rock maraton u halu sportova u Beogradu. I sad... Kreću bendovi od podna, maš, nije za jebanci, a oni glavni su tek uveče. Ja, naravno, student, kupio kartu, počinje u podno, eto mene u 15 do 12, znaš. Ono prazno, nema niđe nikoga. I sad ono, motaš se normalno, je bi ga na meni bilo interesantno. I dođem skroz ono do bine, do zvučnika. Izlaze neka djeca, jebi ga, obučeni one helanke, znaš, ono, kao heavy metalci s onim ogromnim frizurama i one helanke, tigraste one, uz tijelo. Kada na osmi put? Ne znam, možda, ne vjerujem, nisam obratio pažnju. Uglavnom, oni lanci, katanci, sve na njih. I gleda ih jedan od onih pandura i kaže... I komentariše drugom i kao, oh, vidi kako su se okovali. A momci, hoćete li malo do nas da vas mi okujemo? Onaj. I Viktor i ja smo se okovali, vidiš. Jeste se okivali, jeste? Pa jesmo, vidiš da smo to sve ručno, Viktor sve to brusio. Ne mislim to, nego ono za garderobu, jesi nosio neka te lance i katance, jel? Pa jesmo. Nisam ja nikad, ja sam... Pa mi smo bili hard rockeri na početku. Ja kad sam počinjao ono ko reper, ja sam našao jedan plastični debeli lanac ovako i nosio. I onda sam okačio budilnik ovdje, kao nešto, naš veliko. Poslije sam vidio nekog repera u Ameriku, isto je nosio budilnik. Eto, skinuo ti foru. Pa nije naš, dolaze ljudi, kaš, kad sjediš kući bez veze i tripuješ,
ne možeš da očekuješ da si jedini, ima sigurno... Ljudi koji tripuju, koji ti. Pa da. Dobar, počeo si sa organskom hranom, pa sam te prekinuo nešto... Ništa. Organska hrana, festivali hrane... Hrana je budućnost. Ljudi misle da je to tek tako... Hrana i voda. Voda i hrana, tako je, da. Bez vode i hrane ništa. Da, tako. Jel piješ česmušu? Česmušu? Da. Imam, stavio sam filter onaj, znaš. Kao da mu skida onaj hlor i one teške metale, jel? Stavio sam to, inače pijem česmušu, najnormalnije česmovača. Pa zdravija je ona iz plastike. Ona je stajaća voda u plastici. Ono u plastici, čoveče, ima u njoj mikroplastike, ima čuda. Ova, brate, česmovača, top. Top, top ova. Pa da. A nije, imaš ugljenik aktivni, ugljen mu skida te neke, znaš, šta ja znam. Jer ona je biološki čista, ali uvijek se potkrade malo tu nekih, ovaj... Zajebancija. Metala, krečnjaka, ovog, onog, znaš, i onda... Ne znam, znaš, možda je i to suvišno, otkud znam. Pa, nikad ga nećeš znati. Jeste bio Slobodan Milošević. To samo da... Samo, vidiš, Viktor javlja na vreme. Slobodan Milošević. Zamisli, molim te. Je u filmu... Kako se zove film? Dečko koji obećava. Dečko koji obećava. I naš legendarni glumac Aleksandar Dečko. A reci mi, onaj... Ima li nešto što si ti pitao, a ja ti nisam odgovorio? Ne. A? Sve što sam te pitao, to si mi odgovorio. Dobro. Jedino mi nisi odgovorio jesi ateista, ali to sam shvatio da jesi. Pa... Ali da postoji nešto u... Vidi, onaj... Što, znaš, ono, čini dobro da bi ti se vratilo dobro. Dobro, to da, svakako, jel? Da moraš vjerovati u dobro, to je važno. Mislim, to je osnovno, kako ćeš živjeti ako ne vjeruješ u dobro. I ima jedna tačka koja je zajednička i agnosticima i vjernicima, to je da ako je svemir beskonačan, onda je nemoguće da smo mi tu najpametniji, da neko mora biti pametniji u toj beskonačnosti od nas, pametniji i bolji i sposobniji i jači. I ako je, znači, beskonačnost takva kakva jeste, onda u toj beskonačnosti ne možeš ni da isključiš neko ko ima način da te nadgleda, svaki tvoj pokret, da. Dobro, kad praviš pesme, na koga misliš, majke ti? Na samog sebe. Toliko si egocentrik. Aha. Au, brate. Pravim pjesmu i odmah zamišljam kako će to da izgleda kad izađem na scenu pa isučem gitaru, pa kao... Fu. Jedno vreme si rekao da je najveća budala onaj ko da više od 100 evra za spot. Ili stojiš i dalje pri tom? Da. Kako? Gdje ćeš dati više od 100 evra za spot? Nije u redu. A, znači, Viktor ne bi imao posla uopšte. Drugo je kad su žene u pitanju, znaš, pa treba da izgleda lijepo, pa ovo ono, pa styling, pa ovo ono, znaš, druga je pjesma. Da, možda... Ali nije samo to, nisam ja u tom ozbiljnom show biznisu, znaš, ti imaš danas spotove koji imaju po 50 miliona pregleda, jel? 50 miliona pregleda, pa onda vrijedi u taj spot uložiti 10.000 eura, jel, da bude sve pizzicato della cure, jer ti se vrati. A ja, sve što sam ja napravio do sad, od početka YouTube-a do danas, nema više od, ne znam koliko, milijona. Aj, pogledaj, molim te, baš me interesuje. Koliko ima sve ukupno Rambo pregleda? Sve ukupno ja imam pregleda svih spotova od kad se pojavio YouTube. A ne vjerujem da ima više od 25 miliona. Kod vas na kanalu ili? Da. Znači, meni se ne isplati da dam više od 100 eura za spot. A onaj konj, je li to bilo za potrebe spota ili? Koji konj? Pa ono jahanje. Pa to je bilo za potrebe tog snimanja neke reklame i tako dalje. Međutim, aha, onda sam ja rekao da neću da snimam scenu na konju, jer sam bio ljut na konja. Ozbiljno. Rekao, neću. Rekao sam, evo viš, mogao si na televiziju da ideš, možeš si bez obraza, nećeš. Meni je, ali neću ti reći ko, ispričao da si napravio jednu strašnu folu, sad ne znam s kojom televizijom,
da li RTS, ali mislim da RTS, radio si špicu za kviz, muziku za špicu za kviz. I išla je, ovo je špica za kviz, špica za kviz, i da si ih ogulio za 10 somića. Nisam, ma, pa nisam. Dobro, slušaj priču. Nisam, iz 2000 da sam uzeo, da. Dobro, 2000, ajde. Ovo je špica za kviz, špica za kviz, špica za kviz. Da su ti sljedeće sezone, pošto je špica bila jako dobra, tražili opet da uradiš. Jeste. I dali ti istu cifru, 10 somića, ili... Dva somića, ne zajebaj, to je RTS, ne možeš da... I onda su, ti si napravio, ovo je nova špica za kviz, nova špica za kviz. Jeste, napravio sam, ovo je nova špica za novi kviz. Znači, istu si napravio, istu melodiju, sve isto sam... Pa da, ali to je bilo dobro. To je bilo dobro. Dobro, ali viš da su se žalili. Je. Nisu se žalili, nego su prepričavali ko anegdotu. Dobro, pa to je. Da. Anegdota fenomenalna. I ispričao si jedan vic sad Aleksandru Berčeku u Sokačetu, volio bi da ga ispričaš našim gledocima. Koji vic? Otkinuli smo se, pa ne znam, nešto si pričao o podeli imovine za vreme... Šta je bilo? Imali su samo 5 koza, pa nisu mogli da promene koza. A dobro, to je Sula Radov, to je ovaj, to je bio perjanik čuveni i filozof i humanista koji je živio u vrijeme tri suverena, crnogorska, ovaj, i toliko je bio cijenjen i ugledan da je išao u mirovno vijeće. Ma ne mogu dva put istu stvar da pričam istog dana, nema ime. Pa onda smo trebali celo Sokače da prebacimo ovde i da napravimo... Kakav bi to bio podcast? Podcast godine. Pojma nemam. Možda bi bili dosadni. A možda. Znači, nema ništa dosadnije nego da gledaš druge kako jedu. I piju i pričaju. A, što jedino, onda možda se podnese ako sjediš kući uz televizor, gledaš i ti kao Ale Make, jel? Ale Make. Moj Rambo dobri. Jesi ti zadovoljan svojim podcastom? Pa znaš šta, prije svega zadovoljan sam kao ako smo pojeli i popili. A to je ipak jedna elementarna životna stvar, jel? Pojest, popiti, šta smo zaključili? Onaj, i onda tako iz tog jedne situacije, onda je lako malo džong, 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 džong. Jednom u ne znam koliko, jel? E pa mi smo ga danas uhvatili. Jesmo ga naboli, jesmo. Jesmo ga naboli, brate, i nema bolje nego kad naboli. E pa živio. Živio. A ti popio tvoj? Pa popio, brate, ja niko da mi sipa, ni Nečak, ni Viktor, ništa. Jel ima, gde nam je vino? Dobro, otišli smo, jel? U frižideru, pa ajde, da završamo polako. Ajde, daj nekako, ima li neka... Pa ćemo na večeru sad. Hoćemo ima li neka da odjavim ovo, da to fino ajde bude? Ajde da lepo ajde. Odjavimo, da. Ajde. Šta imaš da dodaš i odudeš za kraj? Pa ništa, čuvajte zdravlje, špazite šta jedete, špazite šta pijete. Krećite se, recimo, pješke. Do posla i od posla. Svaki dan, barem 7000 koraka napravite. Eto. E, vidjet ćeš, to ti je možda čak i dosta ono, od posla ili, znaš... 7000 koraka svaki dan. Napravite, pijte vode, ne dajte da vas iko sekira, bolje vam je malo popit nego biti nervozni. Život je jedan, svaki dan treba... Živjeti. Svaki dan treba raditi i zezati se. Nešto uradiš korisno, se osjećaš lijepo i on se posle zajebaješ. Hvala mislim, ti. Poput delfina. A dobro, oni su, na šta oni rade korisno, ništa, boli kita je, na, ljudski rod ipak, naš, ima neku, neku etiku radnu, nešto moraš činjeti, jel? Naročito, naš, za živce je najbolja stvar, ako gledaš planetu čitavu kao jedan jedinstven organizam, i ako svaki dan uradiš bar nešto ovoliko, što je ovoličko dobro za čitavu planetu. Šta ja znam, meni se događa, vidim na sred puta papir, nema nikakve veze sa mnom ili onu plastičnu flašu ili nešto, ja uzmem i bacim. I odmah sam, vidi kako mi je, znaš, odmah, samo sebi izgledaš bolje. Osjećaš se bolje.
Bolje je, da. Šta da ti kažem, hvala ti do neba što si, što ćeš nam biti taličan, jer mislim da će Alhemija biti gledana zahvaljujući tebi. I pa dobro, imaš ti tu, nemoj zajebavati, bit će tu gostiju raznike. Pa bit će, ali otvorili smo se. Ali vodi ih u sorkače prvo. Pa, jer ako dođe, ako gladni razgovaraju s tobom, bit će nervozni. Nego hop, sorkače, kupus i u ostalom pusti njih tamo da oni šta god oni smisle dobro. I onda posle sokačeta da vidiš kakvi će razgovori da budu. Rambo, hvala ti do neba. Živio. Živjeli. Be water, my friend. Ljudi, bio je ovo prvi podcast, bio je Rambo Amadeus, jedna interesantna priča od nas dvojice. Zapratite nas, Viktor i ja smo tu sljedeće nedelje u isto vreme i na istom mestu. Bit ćete obavešteni, sve društvene mreže, svi portali bit će puni naših kratkih onih džinglova, spotova i tako dalje i tako bliže. We'll be back do sljedeće nedelje. Viktore, kad, seci, aj, čao, vidimo se.